Javni pozivi, odnosno mere podrške poljoprivredi i ruralnom razvoju za koje sredstva izdvaja grad Kikinda raspisani su 8. aprila i već je deo proizvođača iskazao interesovanje za njih. Među 16 mera ima i 3 nove, i to na zahtev poljoprivrednika, istakao je Dalibor Oličkov, rukovodilac odseka za poljoprivredu. Za novu meru podrška mladima u ruralnim područjima opredeljeno je 1.400.000 dinara. Intenzitet pomoći je 50% od ukupnog iznosa, do 140.000 dinara po gazdinstvu, naravno i ovo je bez PDV-a, s tim što u ovoj meri mogu da kupe gazdinstva i neke priključne mašine i određene stvari koje su potrebno da opremaju svoje objekte za stočarsku proizvodnju, da kupuju, ne znam, aparaturu za mužu krava ili tako, zavisi čime se bavi gazdinstvo, ali tu svakako postoji lista investicija koje su prihvatljive i lista je podugačka, tako da svako gazdinstvo verujem da može da pronađe nešto što bi ga zanimalo. Takođe, ono što je važno kod ove mere, imaju pravo da apliciraju isključivo samo gazdinstva koje su registrovana na jednom od 9 sela našeg grada i vlasnici gazdinstva mogu da imaju u svom posedu isključivo do 10 hektara poseda i moraju da imaju ispod 40 godina. Što se tiče nabavke novih pčelinjih društava, za tu namenu izdvojili smo 400.000 dinara, to je takođe nova mera, isto recimo da je probna, zato je manji iznos izdvojen, međutim, već je velika zainteresovanost i pristiglo nam je jako puno zahteva, iako je prošlo recimo samo 5 dana od raspisivanja javnih poziva. Maksimalni iznos po gazdinstvu je 20.000 dinara i refundira se 90% od visine izvornih sredstava. Jedan javni poziv odnosi se na udruženja koje se bave poljoprivredom i ruralnim razvojem i za ovu namenu opredeljeno je 500.000 dinara. Tu su i nabavka opreme za proizvodnju vina, rakije, drugih alkoholnih pića i opreme za degustacione sale, nabavka sadnog i semenskog materijala za organsku proizvodnju, osiguranje useva višegodišnjih zasada, rasadnika i životinja, kreditna podrška. Grad je odlučio da mi odredimo kamatnu stopu i sve banke koje se uklapaju u tu kamatnu stopu i vide svoju računicu mogu da se jave i zaključe ugovor sa gradom i time smo olakšali našim poljoprivrednicima da ne moraju da menjaju banku, već mogu u svojoj banci, ako je ona zaključila ugovor, da podignu poljoprivredne kredite. Za osiguranje useva i životinja 3.000.000 dinara, od čega je 2.500.000 za osiguranje useva, dok je samo 500.000 za osiguranje životinja. Kao što sam rekao na početku, ovo je probna mera da vidimo kako će reagovati naše poljoprivredno gazdinstvo, a ukoliko bude velika zainteresovanost, sledeće godine ćemo svakako opredeliti više sredstava. Poljoprivrednici mogu da konkurišu i za meru očuvanja životinskih genetskih resursa, troškove uklanjanja uginulih životinja koji se subvencionišu sa 100%, nabavku opreme i uređaja za hladno ceđena ulja, nabavku kvalitetnih priplodnih grla, goveda, ovaca, koza i svinja, tovnih rasa, podizanje novih i obnavljanje postojećih zasada vinograda i voća, nabavku opreme za plastenike, bušenje bunara, nabavku pumpi, sistema kap po kap, nabavku opreme za pčelarstvo, veštačko osemenjavanje. Za svaku subvenciju PDV plaća kupac, a lokalna samouprava sufinansira osnovicu u određenom procentu. Svake godine interesovanje je sve veće, a prošle godine podneto je više od 600 zahteva za subvencionisanje poljoprivrednih gazdinstava. Sva dodatna obaveštenja zainteresovani mogu da dobiju u kancelarijama 70 i 71 ili putem telefona 410 201. Konkursi su otvoreni do 1. decembra ove godine ili do utroška sredstava.